saznanja, ništa ovo nije toliko ozbiljno. Ozbiljno je sa jedne strane, ako u tom ciklusu inkarnacija, znači ovom govorim pre svega kroz regresne terapije koje sam vršio, uradio sam ih sigurno 300 za godinu dana, zato što ovaj sistem koji radimo jako brzo može vrlo brzo dočita prošle živote, što nije reklama jer ne radim više to, znači ne bavim se sad previše time. Došao sam do viđenja raznih života i raznih situacija, raznih stradanja i sa ove tačke ništa toga to ne izgleda toliko ozbiljno. Znači, došli smo, ostajemo, idemo dalje. Sa te duhovne strane. Gde ćemo biti, to nije bitno. Možda čak završimo. Zašto je relativno ozbiljna igra? To što sam vidio da ljudi završavaju i u paklu, energetskim svetovima. 25% ljudi se previše zagadi energetski, vibracijski se oteža, nazovemo to zbog grehova, pogrešnih izbora, i odlazi u energetski nivo postojanja. Niži. Znači, po energetskim astralnim svetovima, koji sad kako izgledaju, šta se tu dešava, to je opet priča za celu emisiju, ali u tom obliku žive teže živote. Tako da, ovo jeste ozbiljna igra, postoji mogućnost pada, koja će nam produžiti ovo iskustvo na još jednih 10, 20, 30 života, 1000 godina u nekom postojanju koji nije baš prijatan. Znači, ja želim da dođemo da pokupim iskustva i da odemo odavde na neko prijatnije. To je, znači, moj cilj, trebalo da bude svakom. I zato mora da vodimo obazrivo živote, jer ne možemo, jer kao taj trgovac, recimo, ja sam pio, ali sam pio sam za sebe, znate. Nikom nisam naškodio. Mogao sam da budem, recimo, korumpiran trgovac, da kradem i da upadem u astral. Bio sam ratnik koji se borio za svoju zemlju, šta god su tad verovalo, nisam da, izvinite, ubio, pljačku i tako dalje, čime sam opet mogao da upadnem u ovo. Znači, svaki od tih života sam radio relativno savesno. Bio sam neki tamo revolucionar, borio sam se za svoje ideje, da, bilo je štete zbog toga, ali nisam u suštini bio loš čovek, nisam radio iz pogrešnih namera. I opet sam pretekao i nastavio sam sad. Sad takođe mogu da upadnem istu zamku, lažne duhovnosti ili čega god, da zavodim ljude, opet nosim rizik. Ali eto, to je ta igra kako je ja percipiram. I na kraju završim sve to, steknem sva iskustva, ćao, zdravo, doviđenja, odo da igram tamo nekog avatara ili Harry Pottera ili šta god. Sad kada bi takođe napravili jednu malu simulaciju u vidu igre i ukoliko bi došlo do konačnog obračuna između ljudi ili toga što su ljudi i drugih entiteta ili ono što mi često percipiramo kao neprijateljske vanzemaljske rase, koga ti vidiš kao pobednik? 1000 puta ste čuli, a ja sam rekao barem 100 puta, čovjek je najmoćnije biće u univerzumu. Ovako, znači sve počinje s fizičkog nivoa i sve postoji svoju fizičku materializaciju. Reću vam ovako, kada vi imate neki, sad opet pričam, ritual radite, znate one vaške vačare, one uvek tu magiju forsiraju u neki predmet, vezuju za objekat, vezuju za simbol, vezuju za vodu, elemente i onda u to utkaju svoju energiju. I kad se takva magija baci, ona se jako teško skide. Kada se magija baci mentalno, ja sad recimo tebi želim lošu stvar, sad sam recimo duhovno jači čovek ili znam neke mehanizme, ja tebi umom mogu da uradim neodređenu blokadu. Ja znam ljude koji, znači spoznao sam priču mentalno čoveku, samo ovako izmisti energetske čakre, izbacimo život iz balansa, više ne znam se ni gde je levo, ni gde je desno. Međutim, to traje kratko. Zato što fizički oblik je osnova, temelj. I kako on stoji, tako se oblikuje.